I stvarno nam je velika čast što je jedna prava hollywoodska zvezda sa svim ostalim kolegama njegovim došla u našu školu. Naravno, njihov boravak u Novom Sadu, povod za to je premijera filma Povratak, ali ono što mi nismo do sada znali ili bar nedovoljno, da se gospodin Sević bavi humanitarnim radom i izrazio je želju da dođe kod nas u školu, a ono na što smo mi dodatno ponosni je da je jedna od naših koleginica takođe je radila na ovom filmu. On je iskreno fasciniran. Mi smo mu u zaista samo nekoliko rečenica predstavili ceo sistem škole Milan Petrović i on, jedino što je rekao je da mu je izuzetno žao što nije kod sebe imao mobilni telefon, da to može da snimi i da to podeli sa svojim prijateljima u Americi koji se bave sličnim poslom. Zaista veliki kompliment.